uradi onoliko koliko može. Da. A recite mi, na koji način, ja se nadam da do sada nas gledaju neki ljudi dobre volje, ljudi koji žele možda da pomognu, na koji način mogu da se... Pa evo ovako... Bez obzira, da, ne znam šta bi nam bilo bolje. Na terane od bombardovanja, verovatno bi to bilo... Da. Zanimljiv naslov, politično. Tako da, onaj ko je vešt, on će uvek uspeti da snimi film. One koje vešt, da, to ste dobro rekli. E sad, jedna od tema važna, ali ja pretpostavljam da i ovo što ćemo danas spremati mogle bi i devojke, ne samo devojke koje se bave modelingom, već i možda sportiskinje, sportisti da ovo koriste i eto. Dobro jutro, Slaviša. Dobrodošli u jutarnji program. Bolje vas našao. Danas spremamo šta? Rižoto sa pivećom džigericom. I šta nam je sve potrebno? Potrebno nam je crni pirinač, zatim badem sitno seckan, i koji je već pečen, i putev, da bi rižoto bio onako malo kremast. Ovo je jedno od retkih jela gde ne ide beli luk, to sam malo pre baš komentarisali. Da, malo pre smo komentarisali. Organizovan je povodom toga i prijem u Narodnoj skupštini, je li tako, gde vas je sačekao predsjednik skupštine Nebojša Stefanović. Od Vrčina do Sopota da bi smo igrali utakmicu, to je najveći problem u ovoj deci. Sledi kratak pregled vesti, pa se vraćamo u studiju. Imer su stvarno fenomenalni koji su mi pomogli posle i oko promocije.